Samo se čuvajte, sutra se čuvajte, molim. Meni je bitno samo da nam deca budu dobro, mi se znamo čuvati, ali trebamo njih da sačuvamo. Ovo je naša mladost, ovo nam je najbolja generacija koju smo imali do sada. Nek me izvinu svi, ali zaista ovako pametne, složne. Ne znam šta bi rekla za njih, anđeli. Ja ih sve doživljam kao moju decu. Ja ih ne razvajam nikoga, ništa. Znači oni su za mene anđeli, bukvalno. Stefan od gore gleda sve i vidi ovo. Cijela je Srbija od njega i nadam se da je ponosan na svoju mamu, što brani njegovu čast. Ljudi, jel može jedan aplauz za ovu ženu? Hvala vam. Ja sam u parku išla do policajca bukvalno i molila ih da sutra ne bude nikakvih problema. Da stanu iz narod, da ne bije svoj narod. Ja ne želim majke i sestre da nosi ovo. Ne želim više nikad niko da obuče ovo za svojim detetom. Nema veće boli, verujte. Ustajete i spavate sa ovim. Ne znam šta bi vam rekla. Ja sam preplakala. Ja sad ne znam kako ću reagovati kad ih vidim. To su emocije, kao da su moja deca koja krvaju. To su moja deca, oni krvaju. Bore se za mene, bore se za pravdu. Zato sam ja ovdje. Za njih, za nas, za našu budućnost, za našu decu. Za sve nas, za našu Srbiju. Jednostavno, ovo je moja Srbija koju ja